Dobar dan, drugi dan je konferencije i nastavljamo program koji je započet juče. Prvi od gosti od danas i sagovornik je Marko Milinković, znači Milinković ekipa je na sceni, koji će pričati o Stepanici, koji je, ćemo iskreno, otac njegov započeo i Marko nastavlja tradiciju i Stepanici koja radi već 20 godina. Ajde, krenemo nekako početka. Bio si dovoljno star da se sećaš kako je počelo i da učestvaš u tome, kako je došlo do ideje i kako je počelo. Pre svega, hvala domaćinima na još jednom lepom festivalu i druženju. Mi smo počeli, u stvari, brat i ja, da skupimo stripove još tamo 80-ih godina, pa vremenom počeli da izlazimo u Knez Mihajlovu, da trgujemo malo po malo sa stripovima, naravno otac nas je podržavao. I negde, kad je već to postalo naporno ići na ulicu, svaki dan, u bloku samom se pojavila, tamo gde smo stanovali, blok 24, Novi Beograd, pojavilo se neki lokal koji je Ćale rešio da iznajmi i da proba da krene u tu ludu avanturu sa prvom striparnicom na ovim prostorima. Naravno, to je bilo vreme kada nije bilo toliko nekih novih izdanja, bilo je teško vreme uopšte za življenje, a samo i za neku sad trgovinu sa stripom, ali prosto rešio je da proba sa nečim, da radi neki svoj posao, a da to nije nešto što je uobičajeno, što je svakodnevno ovako. I pre svega tu su se prodavali, znači, neka izdanja koje su izlazila 70-ih, 80-ih, ono zlatno doba stripa Jugoslavije. A vremenom sad je neka sasvim druga situacija, ali da kažem, to su neki početci bili. Sad kad ćemo po situacije, situacija je malo neobična. U jedno vreme jeste bilo manje izdanja, ali da li je možda bilo lakše funkcionisati kroz stiparnice sa tom jednom količinom i sa željom kupaca da kupe sve, da su kupe da kupe sve ili sada, kada imamo opciju mnogo teže ili je samo jedno drugo? Pa potpuno u stvari drugačija priča, to kao da su dve radnje onda i sada. Sada smo klasična knjižara koja radi sa novim izdanjima, sa rabatima koji su mali, koji su ograničeni, sa čestim uvozima iz Hrvatske koje opet imaju svoje neke komplikacije. A ono vreme je bilo otkupljivanje, ljudi su donosili, prodavali, vrlo malo novih izdanja. I to je neki sasvim drugačiji sistem prodaje bio, naravno više ljudi koji su kupovali svoje kolekcije, od zlatne serije, od romanog stripa do stripoteke. Nije bilo toliko nekih ljudi koji su jurili kao sad neko novo vreme da imaju sva izdanja, da jure pancere, da ne znam šta sve prati ova moderne sad, izdavače, jel, sa svim tim njihovim nedostacima i manama, ali bilo je više kupaca, to je sigurno, i bilo je nekako, hajde, više entuzijazma u ono vreme. Svaki period je imali ste razum deo izdavačka pokušaja? Pa bilo je, nismo to negde oko 2000-te probali. Mislim, nije to sad bilo neko najsrećnije rješenje, što smo knjiga je bila odlična, tri filmi, tu su Gogonje knježe, Vici Filipović, i solidno je prošlo, dok sa stripom se nismo baš proslavili, ali sa tehničke strane neke mislim da je to bilo odlično urađeno i gotovo za to vreme. Da je postavilo neke standarde koje su kasnije tek ljudi ovde uspevali da prevaziđu na neki način, ali da je domaći strip, da to bi to perfektno obrađeno izdanje. A svašta se tu sad nudi i pominje, ali za sada, pre svega prodaja, eventualno distribucija, toliko ima domaćih izdavača, tolika je ponuda da
ne bismo da sad ulazili u to. Da, mislim da je svima nama drago, da smo i zatvorili Stipanicu s srećom i se nekako je Lama odlučio da napisuše posao posao i da preuzme Stipanicu. Zahvalni smo svi što to posao što ste uradio i što ćete da vam ukoliko ima svoj potpisao ste da... A nije bila laka odluka, išao sam siguran posao koji sam napustio, a ovo je avantura i dalje to nije izvesno, dalje ima lomova i često se mislim u kom smeru treba ići, ali mislim da smo sad na jednom dobrom putu da imamo, pa verovatno najširu ponudu trenutno u zemlji, ako ne i na ovim prostorima uopšte, znači trudimo se da u svakom trenutku imamo sve što je moguće i od hrvatskih i domaćih izdavača i nekih ponuda, lično zadovoljava potrebe svih kupaca. Sad, uvek ima ono, da je malo bolja lokacija, da je, ne znam, malo bolji standard u zemlji, sve bi to bilo sigurno još bolje i na nekom višem nivou, ali eto, trudimo se, mislim, to je ono, dosta napora ulažemo i mislim da to na nekim, nekom delu isplate sad. Lokac mislim da nije problem jer sad su sam neki paket napišao. Možda bi kao škola sporta nakon da sve bude ok. Mislim da ostali ljudi se vezuju, ali ja nisam kad se vezuju se za pošto se navode. Mislim da ovi drugi Stipanici svoj jeste, ima to drugar je nazvao Inner Circle Alan Forda, a to je ono što je, da, što je lepo kod nas, što postoji, Miroslav otac je to negovao i stvarno ljudi vole da dođu bez obzira kupili nešto ili ne, da sednu, popiju, pričaju od sporta do politike, tu se non stop pada neki razgovor i mislim tu sede i profesori fakulteta i političari i obični ljudi ovako sa ulice i klinci. Mislim, to je ono što je Zoran Stefanović još citirao, nazvao Stripanice sa srce, mislim da je to neki pravi motor akcije. Da treba da nastavimo u tom. Ono što je bitno, mi smo tipična publika i kupci i vezujemo se za ljude i za stvari. Ono što je jako važno spremno u getu, koji je jako važan i kada se ovaj sve povezažen. I sada ti si malo posao i proširio jedan. Znam, počeo je jedan posao, to se preuzeo, jer je moj bivši firma, ali ja sam desno stvari da početimo ljuda, ne jeste, eto, posle pauze nekog vremena, junaci koji, strip junaci koji ne izlaze od izdavača u Srbiji, kioske zdanje, kao što je Black Mark, priča se diljem Zapada, Kapetan Miki opet će biti dostupni širom Srbije, što mislim, jako dobra stvar da nešto što je, ima potencijal u publiku da bude dostupno svima, a ne samo u dve stripanice u Srbiji. I eto, nadam se da će to da sad zaživi i da će da gura svojim nekim tempom kako treba. Ja. Verovatno, da, s dva junaka mesečno će se smenjivati. Za sada je taj neki ritam, ako bude se pokazala dobro, da bi ovo možda to učestvalimo na sva četiri mesečno biti. I oni nisu. A i tamo, da. Znači, pošto je sredite, znači, bolje ste publike i mlađe sredi su i na predlede. Ovo što sam malo prekomenuo, to je isto jako bitna stvar koja, eto, mislim da ima dosta poštovalaca za naš radio za gledajući tome, pakovanje je slanje stripova širom Srbije. Znači, to mi svakodnevno šaljamo pakete, mesečno ode po sigurno 50, kako ne više. I baš stvarno hvala svim ljudima koji naručivaju i upoverenje u nas. I imamo Miroslav to platio na polu da svaki paket zatvori u sredi kako treba da bi to stilo što bolje, da bi
sačuva i dalje nadu za stvari za vredno ručati od nas. Jubilej je stifnica posvojena, znači obilježila je sa jednim, jednim nizom zanimljiv dobro vrijedim sretnosti. Znači da je jeste to novišnji policijom, da, ja sam mišli da nadimo ovako. To mi je plan, zato da u perspektivi ovdje pravimo ta neka druženja, mislim da je to, to fali u stvari našoj strip sceni, da neka češća, a ne pretenciozna okupljenja, više druženja sa autorima, tako da Štefan je baš drugi put bio poseti i jako je drag gost i uvijek je raspoložen za crtanje svega i svičega, druženje, naravno tu i Mladen sa svojom sjajnom knjigom, uvijek i obišli po tepe koje naravno. Mislim da to tek treba, sad je potencije izašao super tekst. Da se zvači, da tek treba ljudi da čuju i da vide da pravi kolekcionari da je možda što fali u kolekciji. Mislim da ćemo praviti još jedan događaj sigurno u septembru da obeležimo baš 20-godišnjicu, ali o tom potom to ćemo najaviti. To je negde, ne znam ja tačno, mi otprilike kako padne, ali to je negde oko 20. septembra, eto ono što planiramo. Sad samo da se ne poklopi sa salonom stripa, pa možda bude koji dan raje. Vidjet ćemo. U svakom slučaju najavit ćemo. Da bude onda komplet vešta, jest, jest. Dobro, mislim da smo mi već u stvari rekli, mislim da poprije godine da je ovdje i pozesti, pa mi samo možda i da se bolje zdravljeno da naručivalo, da li možda neko neke učinjenje? Ja kažem, nema ću li spravo i vrsko. Mislim da svi dobro znaju ovo forma i njenu kvalitu. Završit ćemo ovu ljubinu.